lokalnoj samoupravi i javnom preduzeću i državi i drugim institucijama ove zemlje jedna grčevita i duga borba. Od vrtića, od osnovne škole do visokoškolskih i visokoobrazovnih institucija, da jednostavno tu edukaciju, svest naših građana podignemo. Mi moramo da reagujemo. I evo, pre nekoliko dana smo u Ivanjici imali jedan akcident, pa smo reagovali vrlo brzo i sprečili smo zagađenje. Pre nekih nepunih dva meseca na brani Ćelije smo postavili jednu veliku zavesu i ta zavesa je preko 50 onih velikih kamiona plastike prikupila i mi smo je uklonili. To je sve došlo i iz Brusa i iz Baca. E, ovde nešto dolazi od vas. Svi koji živite uz Južnu Moravu. Dakle, moramo delovati zajedno. Što budemo se više edukovali, što budemo više vodili akciju i našim građanima govorili da je ta reka njihova i naša, da treba da služi i deci i unucima, toliko ćemo biti bolji. S druge strane, ono što država treba, verovatno će se menjati kaznena politika, tako da jednostavno jedna i druga strana mora da deluju da bi efekat bio veći.